dobar da. Kako si? Evo, vidiš da se isplatilo, to druga sreća. Tako, hvala ja, hvala svim. Jesi oduševljena? Da, i presenečena. Presenečena sam i ja, evo ovako. Hoćete svirati istu pjesmu ili neku drugu pjesmu subotu? Možemo istu pjesmu, da. Pa da, što sigurno je, nećemo pobjedničko konja mijenjati. Tako, hvala i da. Bravo i držim vam pige za subotu, vidimo se. Jeste oduševljeni? Ja sam uskičen, evo, stvarno, eto, i zadovoljan i presretan zbog ovog svega. Neću reći da smo ovo očekivao, realno nisam to očekivao, ovoga... Ali sad imaš razlog više da provedeš romantičan, fantastičan vikend u Banja Luci. I više nego romantičan i fantastičan, tako da, super. Nećete dugo biti. Nema. Nemojte mene sada. Jeste očekivali ovaj fantastičan rezultat? Nismo uopšte. Znači, mislili smo da ćemo samo da otpadimo. A, vraga, niste. Odmah ste se tu pored mene zabili, čekali proglašenje kao slučaj. Pa ne znam ja ništa nisam čula, tako da. Ja nisam glasnogovornica ovog benda. Ne, nisam čula ništa. Dobro, što ti kažeš? Ja ne znam što da kažem. Stvarno ne znam što da kažem. Šta ćete nam pripremiti za subotu? Hoćete svirati istu pjesmu? Biće druga pjesma. Ovo je već rizik, idemo sve na crno, a? Mora malo da se rizikuje nekad u životu. E, ti? Ne, super, ja sam jako zadovoljen. Ako ne bi bio? Ne, mislim, ono, jako je lepo, nisam očekivao, stvarno.